Mi smo imali dosta aktivnosti, nekim ste izveštavali, dakle bilo je to urezivanje onih stabala, nekdo oko 150 stabala je orezano, sređena je krošnja, na Keju pre svega i po nekim ulicama i po nekim rešenjima od strane komisije za seču i uređenje stabala, tako da je to već iza nas. Sadili smo dosta onog cvetnog rasada, sada nastavljamo sa sređivanjem ovih površina. Dakle, ovde smo imali samo onu zimsku pauzu, rekli smo da u proleće krećemo sa sređivanjem ove podloge i sa sadnjom trave i ovog dendromaterijala. Danas ide sadnja ove berberisa, koji će ovaj park malo odvajati od ulice, imati neki drugačiji kolori, to je neka bordo boja i svakako će biti lepo. Dalje nastavljamo, kažem, sa sređivanjem te podloge. Tu je i od onih radova koje smo imali, taj park nije nešto baš tretiran ranijih godina, tako da je ova podloga već spremna za tretiranje. Potrebna je sadnja nove trave, rekli smo da tu sada imamo i vodu za zalivanje, tako da će se to zalivati, tretirati svakodnevno. Namera jeste ona stara, da taj park liči na onaj pored Kalea, da ono bude gore na onom ulazu, a ovo na ovom. Dakle, namera da i ovo bude jedan lepi park. Narednih dana ćemo na sređivanju ovoga raditi, obaveštavat ćemo normalno i vas i javnost. Posekli smo tamo ona stabla, bilo je dole prevelikih stabala koja su ugrožavala i objekte, to smo sve završili i ostali su sad ovi, da kažemo, fini, mada su dosta teški radovi na sređivanju ove podloge. Ići će ovih dana navoz humusa, planiranje i verovatno sa nekih desetak dana kad još malo otopli ide sadnja trave i da ovde napravimo jednu lepu zelenu oazu. Preko puta je također jedan lepi park, tako da odvojimo malo industrijsku zonu od stambenog dela sa jednom lepom zelenom površinom.